Dobar dan, dobrodošli u moju kuhinju na moj kanal Domaćinski s Markom. Dragi moji domaćini i domaćice, evo, kao što sam vam obećao, na red su došli sarajevski ćevapi. Ovako, ovdje imam 2 kg i 200 junećeg mesa. Ovako, birajte, pitate me u komentarima koje meso koristim. Ja sam ovdje koristio juneći vrat, znači komad junećeg vrata, jer je on jedan od masnijih. Koristio sam i leđa. Znači ovdje imam 2 kg i 200, jer su oni masniji, jer je kod nas jako teško pronaći loj u komadu, samo loj juneći ili teleći. Jako je teško pronaći jer toga nema. Sada prvo šta radimo? Znači ovdje sam sve iseckao na kocke, vidite nije ništa samleveno, znači isečeno je na kocke. Žile sam odstranio, znači ostalo je samo masnoća, tako da ovdje ima, ja mislim, 20% masnoće. Ukoliko ne možete da pronađete što masnije ovako junetinu, možete iskoristiti i jagnjeći ili ovčiji loj, ali ja mislim jako malo, dodati ga malo u sve ovo. Postupak šta radimo, znači 1,8% soli koristimo po kilogramu mesa. Ja ovdje imam 2 kg i 200, znači ovdje imam nekih 39,6 grama soli. Znači sada to sve lepo posipamo s ovom solju, evo ovako, i sve to lepo izmešamo. Izmešamo da se ova sol lepo rasporedi i to je prvi deo recepta koji je univerzalan maltene za sve ćevape. Mogli smo mi samleti ovo meso pa ga usoliti i ostaviti da odstoji u frižideru 24 sata da ono fermentira, da pokrenu u stvari proces fermentacije, ali može ovako ja mislim da je bolje i uvek mi se pokazalo kao bolje. Znači ovo lepo izmešamo sve, znači sa ovom solju. Kada sve to lepo izmešamo, pokrivamo ovu samolepljivu foliju, prekrivamo i ide u frižider na 24 sata. Sutra nastavljamo, nakon 24 sata sutra nastavljamo dalje postupak, pa se onda vidimo sutra. Drugari, meso je odležalo 24 sata, u frižideru lepo usoljeno, što ste mogli da vidite u prethodnom delu videa. Znači odležalo je pokriveno ovako u ovoj čini 24 sata. Sada šta sleduje? Sleduje mlevenje. Znači meljemo na najkrupniju onu kućnu rešetku, to je osmica i to 2 puta. Ja to neću snimati bez veze da vas opterećujem sa time, znači i sada je na redu da se ovo meso ovako samelje i to 2 puta kroz šajbnu broj 8, znači kroz onu rešetku od 8 mm. Onu kućnu to imamo svi, znači i to 2 puta. A dok ovo meso malo sačeka, u međuvremenu ćemo mi uraditi ovo: šerpica 200 ml hladne vode i glavica i po do 2 belog luka. Beli luk ćemo iseckati ništa posebno, znači samo ovako na malo neke krupnije komade, čisto da on pušta svoju aromu, i ova voda ide na šporet, proključa, pustimo malo nekih 2-3 minuta da ključa, ide sa strane da se ohladi. Drugari moji, evo ovako mora da pričam malo tiše, jer su supruga i ćerka zaspane, a već je kasno, boga mi, pola 12 uveče. Ovako, ja sam ovo meso samleo 2 puta kroz rešetku broj 8 i dobio sam ovako jednu smesu koja je kompaktna. Evo ovako, šta nam je potrebno sada da uradimo? Znači ona je stajala, kao što sve znate, 24 sata usoljena, znači sol smo dodali, ona je slana, potrebno je opet premesiti ovako malo rukama. Drugari, nakon mešanja,
Znači, lepo smo premesili ponovo ovu smesu. Ona je samo posuljena, to znate sve. Sada šta je bitno? Evo nam je ona voda, onih 200 ml vode od belog luka. Znači, beli luk smo procedili. Evo ga ovdje, ne znam koliko možete da vidite, kroz cediljku. Ostavili smo samo vodu koju dodajemo u ovu smesu. I ponovo opet mesimo. Drugari, nastavljamo dalje. Kad smo umešali belolukovu vodu, sada radimo sljedeću stvar. Ovdje imamo sode bikarbone 7 grama po kilogramu mesa, to jest 7 grama imamo na 2 kilograma i 200 mesa. Tako da izračunajte koliko vam je potrebno. Potrebno je malo limuna. Uzimamo pola limuna i cedimo. I sada dodajemo sve to u ovu smesu. Znači, lepo svu sodu bikarbonu izbacimo. Tako, i zatim posle dodajemo 100 ml mineralne vode na ovu količinu mesa. I idemo opet sa mešanjem. Ovako par puta i samo da prođe ovako, da napravimo rupe u ovom mesu i možemo dodati 6 grama bibera na ovu količinu. I to je to. I onda idemo sa besomučnim mešanjem dok se ne ozdojimo. Drugari, kad smo smesu lepo izmesili sa svim ovim začinima, dodacima i ostalo, idemo opet elastična folija svuda okolo. Lepo svuda okolo i ide u frižider na još 24 sata. Nećete verovati, ali tako je. Tek sutra možemo da pravimo ćevape. Malo je mukotrpan posao, ali za dobre ćevape i prave ćevape, a ne one što kupujemo u radnjama i što jedemo po raznim fast foodovima i ostalo, to veze nema sa ćevapima. Ovo su totalno autentični recepti, dugo traženi i ne znam ja kako dobijeni, ali dobio sam ih. Tako da, dragi moji domaćini i domaćice, 24 sata u frižider, sutra tek pravimo, pa se vidimo onda sutra. Drugari, evo smesa je za naše sarajevske ćevape odstojala još 24 sata onako začinjena sa svim onim stvarima i komponentama. Vidite, nije promenilo boju, pogledajte kako je to lepa boja mesa. Masnoća se malo vidi, znači savršeno kako izgledaju. Lep miris, milina. Ja sam je izvadio iz frižidera, ostavio nekih 10, 15, 20 minuta na sobnoj temperaturi da se malo meso otpusti i onda sam je opet dobro rukama premesio da bi dobili kompaktnu, evo ovako možete opet, da bi dobili lepo kompaktnu smesu, ovako. I sad je lako s ovim mesom raditi, zato što je to lepo sve promešano i lepo umešano, tako da sada sklanjamo ovo sa strane. Ja sam ovdje nabavio
ovaj jedan špric plastični, ručni, znači mehanički je, plastični, to je kineski. I sada ćemo praviti ćevape. Ovdje imate špaklu ili odredite lenjirom nekim, na ovoj špakli ima lenjir. Ja sam već odredio meru koju ću praviti. Evo, ostavio sam ovaj jedan da vidite. To je ta neka otprilike veličina i idemo lepo po njemu, pravimo sve ostale otprilike, naravno to ne može da bude idealno isto, nema šanse. Tako pravimo sve ostale ćevape, ređamo u neki pleh, blago nauljen ili nakvašen sa vodom, možete kako vi želite, i onda ih ređamo i pakujemo u pakete koliko želimo ili odmah koristimo, pržimo i pečemo, tako da to je to. Ja idem da završim sve ovo pa se mi vidimo kad ih budemo pekli i na degustaciji. Drugari moji, evo, danas sam imao neke kasno najavljene goste pa sam ispekao ove sarajevske ćevape. Evo da vam pokažem, da iskoristim priliku da vam pokažem kako oni izgledaju. Pekao sam ih na roštilju. Pogledajte kako su oni elastični. Pogledajte kako izgledaju unutra. Sočni. Pogledajte ovo. Nisu prepečeni. Znači nešto fenomenalno. I ovaj krompir, pitate se kako je to, ali to ću vam pokazati u nekom drugom videu. S polja hrskav, unutra mekan, tako da, dragi moji, eto vidite, malo ako se potrudite nije teško, možete spremiti ćevape koji su sigurno bolji nego u svakom marketu koji obiđete i gde god da kupite, čak i neke mesare. Ukoliko vam se svidio ovaj video, zapratite moj kanal, komentarišite, šerujte, dajte mi neke predloge, malo mi pomozite da malo gubim neku inspiraciju više, ne znam više šta da spremam, ali iskopat ću ja nešto, ali i vi mi malo pomozite. Tako da vidimo se u nekom sljedećem videu, pozdrav!